kao što rekoh, neka bude moj konačan odgovor po C, Arsenal. Pa kako to Ana bez jedne vrste pomoći? Pa eto, nešto i znam. Ovo je tačan odgovor za 40.000 dinara. Čestitke. Arsenal, veliki festival koji se održava krajem juna u Kragujevcu. Dobro, Ana, idemo dalje. Ajmo ovako sad, još jedno... Pa da. Sedam pitanja, pa šta bude? Pa tako, ako budu muzika i to, to može. To može. Evo, deveto pitanje za 80.000 dinara glasi. Nefron je... Šta? Šta je nefron? Osnovna jedinica građe bubrega. Ili nešto tako. A, nešto tako. Nefron, da. Dobro. Dobro. Ne, ne, kaže, osnovna jedinica građe nervnog sistema. Ne. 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 Osnovna jedinica građe bubrega. Da. Dobro. Deo atoma, grad u Francuskoj. Konačan odgovor pod B, osnovna jedinica građe bubrega. Ovo je tačan odgovor za 80.000 dinara.